razni festivali izmišljaju i domišljaju se da bi se nekako taj festival kogod organizuje mogao da privuče što više publike. Evo ovoga puta imamo stvarno jednu veliku zvezdu koja, ja mislim da ona retko gostuje u Srbiji, a da će ovo odjeknuti širom Srbije, Josipa Lisac u Valju. Tako da, s te strane, što može se kaže i komercijalne, imat ćemo veliki uspeh. Valjevo jazz festival, otkad je osnovan, imao je tu glavnu misiju što se tiče domaćeg džeza. Znači, mi promovišemo najbolje džez muzičare koji sviraju na, danas se to popularno kaže, novim prostorima. Znači, imamo ljude iz Ljubljane, imamo iz Subotice, iz Niša, iz Beograda, i tako da vreme ide i prolazi i pojavila se sada momentalno nova generacija. Znači, totalno novi ljudi su zauzeli scenu u regionu. I ranije, moram da kažem, ranije su se džez muzičari dovijali kako je ko umeo. Prvo nije bilo ni džez ploča, bilo je teško doći do materijala. Međutim, sada imamo jednu fantastičnu generaciju koja, vidjet ćete, u Valjevo dolazi, znači, jedno 20 muzičara koji su najaktuelniji sada momentalno. I svi su vezani za New York. Zanimljivo je da svi svoje nove projekte realizuju u New Yorku, što je dobro zato što je New York centar džeza danas.